Po čemu oni pamte 2021. Šta će po njihovom mišljenju doneti ova 2022. A kad su već tu, zanimaće nas i da čujemo i izumiru li domaćini u Srbiji. Pitam Suzanu Mančić, Vanju Bulića i Voju Nedeljkovića. Dalje ide, dalje ide. Zdravo, pošto Vanj, pa kakav styling, kakav styling. Vanja, dobar dan. Kako si? Moram da zagrlim ovog Voju Nedeljkovića. I love you, baby. Hvala ti mnogo što si došao. Samo mene niko nije grlio. E, Srzana, neka uđe u zapisnik, molim vas. Evo, već smo počeli sa zapisničarem. Ne, vidi kako to kreće. Kreće od ruke, pa poljubca. Da, da. Koliko se dugo niste videli? Pa ja vidim Vanje, on kod mene vrlo često kupuje tamo kupus i onda navrati... A stigo već je ukiselio se, a on dolazi da proba ovaj rasud. Jeste, a Suzana mi je bila komšinica, sad više nije, ali se vidimo ovako na nekim događajima, tako da ima nas. A i pratimo se na Instagramu. Jeste. Ja slušam njegove emisije i crkavam od smeha. I šaljimo jedan drugima fore i tako. I sve zajedno. E, mnogo mi je drago što ste ovde kod mene zajedno u emisiji. Sreća vam Nova godina. Hvala. I da se više vidimo u ovoj 2022. godini. Pa zove mi, obično ovim danima tako volimo da navratimo na televizije kad nemamo šta da radimo. Dolazimo, da. Moram da kažem, Voja Nedeljković, koga doduše najviše i privatno poznajem, i radili smo zajedno tolike godine na Radio S. Uvek mi je dođe i pošalja mi poruku, mi pusti i sve. I stvarno ima jednu veliku... Iako, osim njegove podrške, imam podršku i Vanje Bulića i Suzane Mančić. Svi ovi ljudi nisu morali da dođu, imali su mnoga pametnija posla, su rekli, e, Natalija, dolazimo. Znači, kaže Suzana, kad je Vanja Bulić tu, kaže, bit će smeha. I Voja Nedeljković. I Voja Nedeljković. Sjajna ekipa. Kako ste? Evo da pitam Suzanu. Kako je negde iz vašeg ugla protekla 2021. Jeste li zadovoljni? Pa, znaš šta? Moram biti zadovoljna. Živa, zdrava, vakcinisana. Penzionisana, sad ću da se penzionišem do duže. Dobro. Prvo se vakcinisaš, pa se onda penzionišeš. Dobro. Bolje tako nego života da te penzioniš. Da, da, da. I ovaj... Prosto, prošla godina jako čudna, je li tako? Jeste. U čudnom nekom i tempu, i maniru, i drži, i ne da, i oćemo li, i nećemo li, i kako ćemo. Vi se snađaste svi, svo troje. Zato smo ovde. Je li tako? Zato smo ovde. Ovo nisam razumela, Voja, od penzionisana. Pa ona je zvanično podnela papire, ali ona ostaje i dalje naša devojčica sa najlepšim osprehom na estradi, tako zvane XFRJ, SRJ, SCG, ITZ, ITZ i tako dalje. I Grčka. Ej, opa, opa, ta buzukija. Namo što sa stalnim boravkom, da. Opa, gdje, barba njuju. Tako da, ona je neuništiva, zaista, ja mogu da potvrdim iz sobstvenog iskustva. Prva stvar koja se objašnjavala za 5 solitera u Zemunu nije objašnjavano bilo gde je to, nego ko tu živi. Suzana ti kaže Mančić gore, ona kaže srednji soliter. 13F. Bravo, bravo. 13F i onda se tu trčalo, dolazilo i kad dolazi kola, sećam se jedna scena nadrealna, neka nova godina, pre jedno 4-5 nije bitno, uglavnom ona u bundi jedna. 4-5. I ona u bundi jedna izlazi automobila, kreće i samo je ovako u švenku prate. Sve, jel? Ma to je prošla godina. Loto, devojka. Poštovanje, čao Suzana. Jeste, ali imaš sad nešto drugo. Kad ste pitao, ko to se ovako nije baš udala kao ono piplica 2021. Kako to, bre, Suzi? Pa niko me kaže, nije prosio. Da. Zavisli to što se događa sa lepoticama. Da. Neverovatno. Pogledaj, imaš čitav krug lepotica. Muškarci se boje lepo. Natalija, ne znam kako ti. Ne znam kako ti. Ja kao pitam, je li moguće? Da, da. A kod mene isto tako. Znaš šta doživimo postoje? Šta podožive ti koji su sa lepoticom? Dobro. One prolaze misli i kaže, gde nađe ono kretena? To uvek tako ide. Zato što ti prilaze brzo, znaju da ne može da izgubi ništa. Gde sad Voja koja je na glasu, dođe ovoga šutne. Dobro, čekaj, ja sam na vreme shvatila da treba uzeti stvari u svoje ruke. Dobro. Da treba preuzeti inicijativu i tako sam se ja i udavala, brate mili. Da nisam ja pokrenula prvo ono, prvo piona. Tako sam se ja udavala. Vanja, pa da preuzmem ja inicijativu. Pa treba. U ovoj godini. Ja ti savjetujem najtoplije. Konačno ću ovoj godini napuniti 45, mislim da je vreme. Prvo ga fiksiraš, ono, znaš, nek ti kaže Suzi, nema. Da, da, da. Dobro, prvo ljubav, ovo, ono, jel? Dobro, to, da. Ovo je brzi kurs life coachinga za svadbu. Jeste, jeste. Za lepe žene, kako da se lepe žene i sposobne udaju? Jel muškarci se malo izentuju?
talentuju, znaš. Jeste, jeste. I pazi, uđeš u kafanu i svi u tebe gledaju, niko ne gleda u njega. Sva ćete popijete, gospođe. Denađeno kretena, to te prati to put. Njega ili ga, dobro? Tako da, i ti onda shvatiš šta ti valja činiti. Prvo mu reći, pa ti si tako pametan. Ti si tako snažan, ti si tako jak. On glup ne možda shvatiti šta ti hoće. Ti si bezobrazan. Nije tako, pa ne bi se ja udavala za glupe ljude. A to je, to moram da branim. To moram da branim i da kažem. Da, tako da. Pa ko bi pametan čovjek tebe ostavio? I na kraju sačekaš pravi trenutak i kažeš da ti ja nešto predložim. I? Zašto se mi ne bismo venčali? Na primjer. A on kaže, eto, baš sam hteo da kažem, ali sam se bojao da ćeš me odbiti. Pa boja se ljudi, tako je. Jeste, jeste. Tako da, evo, jesi zapisala sve? Sve sam zapisala, ako nisam, Vanja će u svoje nove knjige. Vanja piše knjige, ja ne mogu da stignem da iščitam, on piše. Znaš šta se smeje, zašto se smeje sve vreme? A ne znam, nije dobra ideja za knjigu. Šta je ona gospođa baka rekla za te što se smeju? Pratim jednu sjajnu baku iz nekog sela tamo, Ličko. Dobro. I kaže ona ovako. Čuvajte se, devojke, duhovitih muškaraca. Zasmejavaju te, zasmejavaju te, zasmejavaju te. I odjednom ti gola. Nemoj da se smeš puno. Pa ne, ovo je strašno. A ja najavu duhoviti, njih je održao duh sve, Vanja moja. A niko se ne skida. Voja, prosto ove dve zasmejave da ja i ti ne završimo. Završimo. U atletskim majicama. Ja sam poslušao Macuru, ja sam slojevito obučen, tako da ne. Ne, ja sam skinula ove sada. Ja nisam, zato nemojte me mnogo zasmejati. Bolje to nego slojevito građan. Ima i toga. Joj, dobre nasmejali smo. Vanja, htjela sam da pitam. Da, to je prvu godinu. Meni se nevjerojatne stvari dogodile. Nikad u poslovnom smislu nisam bolje prošao nego 2021. godine. Znači, veliki porez ove godine. Ne, to će tek biti sljedeće godine za prošlo. Pazi, izdao sam mi dve knjige. Tata u drugom stanju po kojem se radi serija. Ja već pišem, pošto je potpisan ugovor, pišem seriju za to. Onda sam bio urednik knjige Aci Lukasu, knjizi ili knjiga, kako se kaže, i to se serija radi. Isto sam pisao. I onda dobio sam nagradu za Radoje Domović za najbolju knjigu satire u onoj godini prethodne. Nagrada je bilo 21. Tako kad se berem, ono je bilo... Ono rupe u glavi, ili tako? Da, rupe u glavi. Da, da, da. Jeste, jeste, jeste. I tamo ima divna priča, pa sve su kao uglavnom političke priče, ali jedna se zove Neka jaću. To je posebna vrsta žene koja sve u životu viče Neka jaću. Ne da mu ni ovo, on što on poče da radi na Neka jaću umjesto njega i na kraju kad on se vidio treba da umre, on kaže Neka jaću, ona umre umjesto njega. E pa ti gledaj, ali pazi, on na kraju jedan živi 136 godina, kako se to već događa, i reči na kraju da se oženi, valjda će naići na neku pravu. I kako je to rekao, ono čuje iz zemlje, Neka jaću. Ona će da mu bira. Ona će da mu bira, vrati se. Ne, ali ima ta vrsta, ja vidim, kada čitam na knjižnoj večeri, prvo sam čitao te ozbiljne priče političke. Kad si u malim mestima, svi ljudi gledaju dole. Kao da prisustuju neku antidržavnom aktu, ako čitaš satiričnu priču. Dobro. I ja sad rečio, čitaj mi ove priče o ženama. I ovu priču, sve žene mi veruješ, završe zadnju rečenicu, kad mi iz zemlje se čuje, one se viču, Neka jaću. Konačno da dođem. Možemo mi ozbiljno da pričamo? Možemo. Stavi naočare, kaži lepa, stavi naočare. Ne vodim ja program. Pa ne, ponekad, ponesem ih, ono što zbog vožnje. Ne, lepa je, nije lepi, to ti kaže. Kaži. A on me zove, kaži lepa. Aaaa, sad već druga priča. Ja sam sad lepša. 2021. kod mene je bila kao i kod većine naroda. Mislim, radio sam kad sam mogao. Bio sam bolestan kad nisam morao. Mislim, prošao sam koronu u septembru mesecu. I to je prošlo, okej? I to je prošlo, okej, hvala Bogu, svo troje. A kako se progurao? Pa bilo mi par dana loše, onako. Moram priznati, 3-4, ali sam, hvala Bogu, odradio vakcinaciju na vreme i imao sam te simptomi i lekar mi odmah rekao, pogodio je, nije bio vidovit, nego samo je jednostavno mi rekao šta mogu da očekujem i tako je bilo, 3-4 dana. Žena negovala? Pa ja, žena i ona mene, Neka jaću, jer i ona imala koronu, kao i sin, tako da smo... Neka jaću i koronu je dobro. Svi, karantinski smo bili, ali dobro, eto, progurali smo, radimo dalje. Dobro. Mislim, znaš sama.
Dobro, da ne bude sad da si po tome zapamtio 2021. Pa, nažalost, to je jedna od, mislim, kako ti kažem, htjeli, ne htjeli, volili to da pričamo, da pominjemo, ona je obeležila tu godinu kao i ona prethodna. Da. Mislim, malo se razvukla više kao kum 1 i kum 2, pa evo sad da ne bude kum 3 u 2022. Ovaj, neće, sa... valjda neće. Valjda neće. Uspeoš i dalje Zvezde Granda, radio? Izvinjam se, pa stižem negde, po neki put uhvatim sebe kako trčim u radio, a onda vidim sebe kako idem na, ovaj, na snimanje i tako da, kako ti kažem, dok imam još negde volje, želje, snage i mogućnosti i negde gde prepoznajem sebe u tome hoću. Kad ne budem video, onda ću da bacam kovanja, durdubak, da pecam. I da se penzioniš iz koja. I volje i snage. Moje sledeće pitanje je odakle vam toliko volje i snage, mogu da pretpostavim ja. Ali vi stvarno opstajete, imate jednu strašnu energiju. Ovo stvarno važi za sve, pa sad ko hoće da odgovori. Jel i vi mislite isto ili ne? Opstajemo zato što smo svesni sebe, zato što volimo život, zato što volimo da radimo. I srećni smo zbog toga što radimo ono što volimo. E, to je najvažnije u životu. E, to je jako važno. I onda ti ništa nije teško. Ne, ne, ali stvarno, kad se baviš poslom koji voliš, prvo nije ti teško. Dakle, našao si nešto u nečemu što ti donosi novac bez koga nema života. I kad se povežu te dve stvari, evo recimo, ja sam 9 godina u penziji. Meni se čini da više radim nego ikada. Prvo, to mi je omogućilo mi u životu... Da će i meni tako. Pa ja sam vas da vidim, ja hoću i ja penziju sutra. Da, zašto je dobro? Pošto sam ja uglavnom bio urednik, gde ga se radi, radio sam uvek po nekoj emisiji. To biti urednik znači sedeti u redakciji, to znaš svoje biti. Meni je sad Bog poklonio sa penzijom 8 sati više u životu, koje mogu da provedem, ujutro se probudim, lepo sedem za kompjuter i radim 4,5 sata svaki dan pišem, ostalo mi je slobodno vreme, mogu da ga iskoristim za nešto drugo. Tako da mi je ispalo. Ali ovo je jako bitno što si pričala malo pre zašto. Pa pogledaj ovaj, imala se vjerojatno takve sagovornike. Ne znaš da li više mrzi sebe ili tebe dok razgovaraš sa njim. Jeste, jeste. Pa ne, pa odmira, kad vidiš tri čoveka nasmejena i uspešno, da vidiš da im je i deo uspeha u tome što... A da nisu dobili slobodan vikend iz bolnice? Da, da. A da se smeju? A dobro se drži. A i drugo, smeh nas održava. Pazi, mi se samo smejemo. Pa ne, ja ti upravo govorim. Mi se sad odem u kancelarijama vašim. Režija, kaže režija, koji ste to, šta ste to imali? Ja sam vodila program, vi ste izvodili šou veći nego ja ovdje. Pa mi smo se tamo zabavljali, pričali viceve. Pevali smo partizanske pesme. Partizanske pesme. Pa imate tamo onaj, imate onaj, imate ono fotografiju. Vi ste mene zvali u emisiju gore. Pa ti si imala ovdje emisiju, mi smo imali gore emisiju. Slikali smo se sa narodnim herojima, sada su pošaljen svim živim, ovo je već slala malo pre. Ne bojite se i nemate nikakav strah i rasterećeni ste, ispunjeni ste u životu, sreći, nemate strah od klinaca koji dolaze. Ma pustite to. Verujem da mu je dosta pomoglo u bolesti to što je ovakav čovjek. Primetio sam kod svih ljudi koji veruju u sebe, borbeni su pre svega. Mnogo u glavi je, verujem, ja znam da neko ima predispozicije zbog nekih drugih bolesti kad ga napadne. Ali kod ovih, kroz većinu će proći taj... Najveći ćemo se na njega, kao što jedna moja drugarica sad bila kod lekara i rekli su joj, pa vi ste imali, kaže, koronu, kako niste ni znali. Ali ja znam kakva je, jako organizam je tako, znači na neki način neko uhvati ovako ili onako. Ako se predaš, ti si gotov u svemu. Pa jeste. Prehlađen, kao je puno, krpu, znaš, kao ono, varljivo leto 68. Sviđi mi se kako jaučiš, kako? Kako Barna Stojković i jauče, prebila krpa. Gledao sam takve filmove, ali ovako još ti sam čuo. Ja se izvinjavam. Pitala si da li se bojimo mladih generacija, da li se bojimo klinaca. Naravno, neki novi klinci dolaze. Slušaj, kad dođeš u ove godine i imaš takvo iskustvo, profesionalno, kako imamo mi, divno je videti mladost. Ali ima oni mnogo da nauče, mnogo da prođu, mnogo da... Nije mi dobro, kako ću sad i tako dalje. Ima nešto jako bitno, mi smo na drugačiji način ulazili u sve to. Dakle, kroz neke probe. Danas se dovede gurnu pred kamere. Odmah. Pa znate svi kako je tako. Vide lepu devojku negde kao prodavačicu, doju ti biti sjajna voditeljka i tako. Recimo, prišla mi Danka Nović, ona je 2 godine čekala, su ona njena govna staka i ove sve su bile. 2 godine su čekale da izgovore jednu rečenicu, poštovani gledalci, večeras ćete od 20 časa gledati to i to. Kod mene na BK televiziji 6 meseci su radili izgovor. Ja isto. Nose sve olovku i vežbaju ovoj sa olovkom. To je sad jednostavno čudno kad pričamo. Ja isto 6 meseci nisam smela dok nisam
novljanski akcenat izbacila i došla u Beograd i rekli su mi moraš govoriti, obraćaš se Beograđanima, moraš tako. Ja sam 6 meseci sve to slušala i pratila i tek je onda čuveni Dragan Jelić rekao sa studija B, e sad možeš, ali samo da najaviš. Eto, to je to. A toga sada nema. Pa da pričam, Ivana Bojić kad je ušla prvi put, ona ispisala sve papirove, pustio Dragan Jelić, ona ispisala sve i 10 sekundi pred prvom ušla unutra i povukao je papir. Ako se snađeš, snađeš. I snašla se. Snašla se, pa da, tu se vidi da li možeš ili ne. Ima i druge stvari. Pošto znam sve troje, volimo život i mnoge, nije nam samo posao u životu, znaš. Pa dobro, da. Kako je dalje igram odbojku, igram preferen sa mojima, on ima svoje zadovoljstvo, ima vama. Suzanu, pošto se drugari smo inače ovako, kad bi ti pričala, bi volio bi doći napraviti emisiju, posebno kad ona sam bude pravila, kako se to zove, proslava kićenja jelke. Kićenje jelke. Stvarno? Pa da, svake godine, prijatelji, orkestar u stanu, to su najlepše provode. Da. Nećemo mi još, Boga, mi ostavimo, prođe Sveti Sava, pa tek onda. Tek onda. Ode mi misao, tela sam nešto. Nešto slično, čekaj, nešto slično. Misao, Suzanina. Juri, misao, Suzanina. Je stigla? Ovako je često pa uvijem ta misao, jako je lepo. Je lepo, lepo. Da, malecna, malecna. Ne, ne, velike su mi slinjene, nemoj da lupiš voda. Zato to nije ono kako rodna ravnopravnost, nije u redu. Nije rodna ravnopravnost. Što se rodna ravnopravnosti tiče, mene je Vanja Bulić odavno okarakterisao kao ženu koja ima muški mozak. Evo misao, stigla. Muški mozak. Je li to stvarno tako? Šta znači muški mozak? Pa ne znam. Boje, šta znači muški mozak? Ona je kontradiktorna. Žensko telo, muški mozak. I tako zbunjujem protivnika. Tako zbunjujem protivnika. Pazi, to je igra. Ne znaš o čemu si. To je majstorica onda, znaš. Je li to recept? Recept je da veruješ u sebe i da znaš šta želiš u životu i to je recept. I da radiš na tome. I da ne komplikuješ. I nema tu mnogo velike filozofije. Mozak, zato što muškarci idu najkraćim putem od tačke A do tačke B. Žene vole malo da komplikuju, a do duše i neko nasljeđe ih tera na to. Međutim, kod mene je uvek bilo 3 reza, 4 parčeta i gotovo. Dobro, ali mi žene smo zanimljivije kad malo ga iskomplikujem. Ja se slažem sa time. Pa nije mi zanimljivije. Mislim da su žene zanimljivije, sigurno. I ja isto. Mislim, nema ništa proti Vanje, ali... Znaš kaj ženstvenije su? Znaš što, jako se mi trudimo, one su ženstvenije. Da, samo me uvijek fascinirao. E, to je sad diskutabilno u poslednje vreme. Pa znate, kažem, ali i dalje su ženstvenije. Da, ali su uvijek, malo su i kontradiktorne. Naprimjer, muškarac, kada uleti slučajno u žensku stačionicu, on se okrene i ode. One vrište. A žene vrište i ne pokrivaju oči kad uđu u mušku, nego usta. To mi nikad nije bilo jasno zbog čega. Pa nema da ti objašnjam. Sad bi ti rekla. Po pitanju ženskog i muškog mozga, kad je dobro imati taj muški mozak? Pa petkom i tako eventualno sredom popodne. Kad se radi šta? A što petkom ovo je baš? Pa zato što je posljednji radni dan. Petak je opušten dan. Da bude jednostavno. Jednostavan, pa da. A svim drugim danima ženski? Pa da. Zato ja stalno abditujem mozak na ženu. I kad radiš i kad ne radiš. I kad ne radim, ja hoću da razmišljam na temu. Pa ti uspeva. To što si Suzana i ja zamenila. Pa jes. To je ovaj skeč iz režije. Ima ženski mozak. Pa da. Mislim, znaš i sam od ranije koliko hoće. Zato te žene ovo. Ne, ali znaš koji on mozak ima? Onaj koji pamti sve što kažeš. Kažeš sad i kažeš 2005. on je zapamtio. Pa dobro, to je takav čip u meni bio. To su bili dobri čipovi, ti korejski koji su stavljeni. Dobra godina proizvodnja. Pa tu sam, ja sam... Pa to kad su bili mali, kad su primali vakcinu, onda nam gurnuju taj čip. Jest. A to je bilo socijalistički čip. Čip, DSŽ, onako što je stavljeno. Nikome ništa nije falilo. Ali ja sam imao situaciju pre par godina kod nas, kod tebi i mene na radiju, gde si bila do skoro, da najedem jednog starog političara, starog kova i kaže, gde si Vojkane Mladiću? Ja kažem, jao, obratim mu s imenom, rekao, gde Mladiću? Rekao, prošao sam 50 već u veliko. Kaže, šta ti je bre, pa ti bi u Kini bio kandidat za predsednika omladine. Tako da, otprilike. I mi imamo malo tu jednu predrasudu, čini mi se, malo on general, da ljude kad dođu u određeni broj godina, a nas troje, hvala Bogu, imamo lepih godina. Nismo svi isti, nikog ste vi deca. Da priča u svoje ime, ili tako, dobro? Da, imamo malo, jao, kao on je, ona je mator. Kako ti kažem, kao da smo instant varijanta, sve što je novo, to treba, a ovo sve što je bilo ranije, to kao, aj, puj, pike, ne važi. Ne mora da se dižu nama spomenici, daleko toga, niti bilo šta za života, ali
to neko iskustvo da se iskoristi. Ono što je naučila Suzana i zna da radi, i što je predstavila, ili Vanja, ili ja, da prenesemo nekima. A ne da budem, a vi niste više u trendu. To je sad, sad je fora to i to. Pa neće biti. Ne, ali posao je uvek isti. Čekajte, ali vi svi pratite trendove. Ne, Suzana. Trendove prate nas, zato su tako. Trend prati vas. Ali je fora u poslu da nešto što je zakon posla i što se radi, on je uvek i pre 100 godina, i pre 50 i sada. Da slušaš zagovornika, da ga pratiš, da izvučeš iz njega ono što je zanimljivo, da pitaš nešto što možda i nisi planirao. Jeste, bravo. E, šta sam htela da kažem? Da, to sa papirima, da ti izvuče neko... Evo je misao. Evo je misao se vratila. Ja već 7 godina radim emisiju koja se zove Suzanin izbor. I sad bio mi je u gostima jedan lekar koji, boga mi je, hteo da predstavi nešto svoje, ali se uprpio i tu su bili papiri, ajte mi to da vežbamo. I ajde da vežbamo i to mi kao provežbamo. Je li bilo, kako Vanja? Čekaj. Krene, upale se kamere, ja samo uzem one papire, bacim, kažem, ajde sad ćemo. I fenomenalno, mnogo bolje nego što je on smislio. Zato što se je vezao za to mnogo. Da, da. Ima i nešto drugo, ova naša generacija. Ja često sretnem ljude, to mi je onako možda najlepša stvar u životu, da mi se zahvale na ulici za nešto što sam im rekao kad su počinjeli. Kaže, zahvaljujući vama sam završio fakultet ili nešto. Ja sam znao kada god su dolazi, pitan dok se došli s fakultetu. Nemoj da prođeš kao ja, svi su me tapšali, odličan si i onda sam došao do kraja, pa posle kad držim predavanja svojoj deci, onda kaže, ćale, a ti? Ali onda su me, a dobro, sad u proseku imamo više diploma za sve po kući. I koja to mi je najlepša stvar koja mi se dogodi na ulici? Ali često mi se događa, stvarno. Da, ima i onoga da, evo sad je Suzana to lepo rekla, dala mi je šlagort, da malo oni imaju, da kažem, prpu i od vas. I klinci u Zvezdama Granda, kada pričaš sa njima, je li imaš osjećaj da malo imaju tremu i od toga? Zavisi od toga kako te doživljavaju. Ako te doživljavaju kao spadalo, oni će to raditi. Ako imaju frku od tebe, oni će da se povuku. Kao kornjače, vuku glavu unutra. Zavisi kako te ko doživljava. Dobro, ali doživljavite kao ozbiljno. Da. I ti moraš da prepoznaješ. Tvoj posao da ga malo otvoriš, da ga smiriš. To, mislim, i sa radi se televizije. Ti čitaš negdje prilike i govor tela, i pogled, i boju glasa, i da li čovjek ima... Pa skenirate sada. Sve me čita, Voja. Voja me sve skenira, čita posle će da mi kaže kako sam ovo, kako da... I zasmejavate, pazi. Ne, ali je strašno, mnogo je važno ti verovati s kim razgovaraš. A on će ti verovati jer te gleda. Ja sam recimo u biserima, kod mene su bili 90% ljudi koji se prvi put pojavili. Ispred kamere. Ispred kamere, da. Nisu imali tremu zato što su gledali i znaju da se ja dobro nameram. To je jako bitno. Da, kako i ostaneš utisak njima. Da, a to je ono... A to ima neka druga stvar. Da li si provokator, da li si... Ja sam počeo televiziju da radim kad sam imao 44 godine. Znači, već sam bio... Je moguće. Da. Jeste. On je kod mene na trećem kanalu. Prošle godine. Da. Prošle prenom. Tu je bilo tu tako. Pazi, Ivana Boja iz 21. Ja sam sve naučio od nje. Ja kad kažem negde u takvim intervjuima moja učiteljica, kada nemoj molim ti da spominje. Pa samo sam gledao kako ona radi, kako ima odnos prema kameri i sve ono sa to. Zarić, sada Zarić. Da, u stvari naučio sam od nje da kad počne da zaboraviš na kameru. To ti je ono osnovno. Nekad počne jurnjave. Ja sam na početku bio majstor za gledanje u pogrešnu kameru. Onda sam polako... Oni su govorili, vrlo su interesanta. Da, sam isto. Ne, ali ima i nešto i drugo. Jako je bitno čime si se bavio pre toga. I kakav si... Kad smo vratili svi troje život, mi smo uvek bili neko u društvu koje je nosio. To je zaista tako. Ja vidim po tome kako imamo društvo danas. Dakle, već si spreman za nešto. Naučio se da te ljudi prate, da nemaš tremu. Ja sam imao rock sastav, pa sam igrao odbojku. Znači, stalno si pred ljudima, je li tako? A onda imao sam dugu ovu novinarsku karijeru i sad je bilo normalno da neko u tim godinama kad dođe pred kameru, zašto bi se plašio? Znači, samo treba zaboraviti... Postoji strah od one crne rupice od kamere kod mnogih. Neko radi se da me gleda 100.000 ljudi, 200.000 ljudi. Tu postoji strah, zaista. Ali ako si ti savladao sve, prošao si u životu i došao do otle, nema šta. Kako nas sada ljudi gleda? Ko to zna? Ja ne znam, ja to tek dobijem posle, u stvari. Ali to što Suzana kaže, ja sam rasterećena time da li nas gleda ovoliko ili ovoliko i onda na kraju bude puno, u stvari. Pa zato što uživam u razgovoru međusobno. Uopšte me ne interesuje, kad se počne razmišljati o tome da se udvaraš onome ko te gleda, neće te gledati. Da, kao latinska stara. Svidao bi se više ljudima da se nisi trudio svidjeti se svima. I da tako nekako i ispada. Suzana, možemo mi nešto da čujemo od tebe? Naprimer. Pa, naprimer, a znam ja šta voli Suzana. A znam šta volim ja. Šta voliš?
Kaži, Vojo. Jedna stara pesma. Čitao sam sa Usana. Evo, Suzana će da otpeva i da ode do mikrofona. Ja ću se zadovoljstvo na onda pratiti. Dođi ti, sedi pored mene. Pa dođi, ovdje nam se pridruži. A Voja će da najavi. Stvarno ću da pesma. Ne znam, stvarno. Evo ova. Aha! Niko koji sati. Čekaj, bacam pogled. Pogled mi pada. Dobro. Suzi, ajde u Zemunskom parku dođi u 5 do 5. Ajde. Divno. Da čujemo. Kao igra dani su nam svi. Kao deca nestašni smo mi. Ili se smijemo, ili se svađamo, a znam da se silno ljubimo. Nisam mogla doći prošli put. Kažeš da si ljut. Kažeš mogla si, kažeš kriva si, a znam da se samo igraš ti. Dođi u pet do pet, nešto ću ti reći ako nisi ljut. Nešto ću ti reći ako nisi ljut. Dođi u pet do pet. Sigurno ću doći, ma sigurno ću doći. Sigurno ću doći ovaj put. Yeah! Hvala ti, Dino. Mnogo ti hvala mnogo. Suzana Mančić, ja stvarno sam... Vanja se zbunio. E, on se zbunio. Jeste ozbiljno. Znači, samo je meni... Bila mi u jednoj emisiji da je dvojiposatnoj emisiji. Da su po tri pevača. Kako? Ovi su pevači koji su došli glenuli. Ja im kažem, ljudi, peva bolje od 90% estrade ovih velikih zvezda. To je garantovano tako. Kod nas je problem... Kad umeš da pevaš, kad čisto pevaš, jedna mi je pevačica objašnjavala, ja pitaš što bre toku visoko, pa mora, kaže onaj kad te sluša, da misli da i on to može da otpeva. I da vide su ti žile ovde izletla, da on prati zbog tebe. I sa šta će ono koja, to mi je rekao Cune Gojković, kaže ja pevam prvi, ovaj kaže, daj bre tere, ovaj ga ne možeš pevamo sa njega, daj ovaj kaže. Evo, mi ne možemo ovo da otpevamo, odmah da vam kažem, hvala za ovo. Možete, kako da ne možete. Koji svi pevaju, ali svi. Ja sam očekivala da ćete mi se pridružiti. Mi ovako, Voja i ja sa ovom strani. Mi smo više ovog iz publike. Ali Voja je fenomenalno odradio najavu, to je to. Pa dobro, znam. Voja, inače ne bi ja tako lepo. Pazite ovo. Voja, znaš jedan. Ko mnogo daje, malo prima. Ti ništa ne znaš, o draga moja. Večeras pijem u čas prve. Od svojih ljubavi bez broja, od takvoj ljubavi ja pevam. Ma, idemo. Upravo onoj što se plaća, u tom životu tako škrto. Odlazi sve, malo se vraća. Bravo! Užitaj taj od jednog sata, do ludo srca i ne dođe. Radosti malo i malo tuge, zatvoriš vrata i sve prođe. Uvek sam živ i nisam svetac, bilo vam lažno, ja sam bio. Besplatno beše, al ne marim, jer prave nežnosti sam tio. Tako da je teku dani, za ovaj život mi smo stari. Ovar, jer tu se uvek nađe neko, ne daje ništa, a sve kvari. Bravo, bravo, bravo. Čekam, zovem Žiku da mu javim, se nikad nije kasno. Hajde, molim.
penzioneri su, onako su rekli da su penzije. Da posjedim da je pred ovih Badriške i Osvijeda bio jedan čovjek koji se zove Arsen Dedić. Jeste. A ovu pesmu peva, kako se zove onaj, jedan sjajan italijanski pevač, kojim zajedno su pevali njih. Nedavno sam čuo sa velikim simfonijskim orkestrom. To je baš ubistvo. Gianni Morandi. Ne, nije važno. Arsen Dedić je inače dobio tu nagradu koju su dodelili u Evropi za autorske izvođenje. Jedan, dakle, od tih sjajnih pevača. Da, odlično. A reči što kaže... Da, ovo je bilo iznenađenje. Ali imam još jednu temu, mada sad ne znam da li imamo vremena. Ajde, zipujemo. Ne, ako imate bubnjeve... Ajde, da ćemo da uđemo u vremenu. Ne, imam predlog. Ako imate bubnjeve, evo moja će... Ti daj temu, mi ćemo da napišemo odgovore, pa ti pročitaj. Pošaljite, posle, po sljedećoj emisiji. Bojer nije stigao da kaže ovo. Zovi nas ponovo. Zvaću ponovo, ali moram stvarno. Evo ovako kaže istraživanje. Tek nešto više od 15.000 muškaraca u Srbiji, od ukupno 2,8 miliona, izjasnilo se da ima status domaćina. Istovremeno, to je uradilo više od 350.000 žena od ukupno 3 miliona, pokazuju podaci ankete o radnoj snazi za 2020. godinu do duše. Pa da li to je izumiro domaćini u Srbiji? Ti si domaćin čovjek. Izumro sam odavno. Ko je ovdje domaćin? Pa šta i ti si domaćin? Dobro, ja sam domaćica. Pravi domaćin shvati na kraju da je u stvari pravi domaćin u kući njegove supruge. Najiskrenije ti kažem. Ozbiljno? Gde je to tako, to domaćinstvo funkcioniš? A to su ovih 350.000 žena koje su se izjasnili? Pa ne, vjerujem da je više. Ja sam recimo, moj otac je onaj dormitorac, skoro dvometraš, znaš kakvi su. Ja sam celo života mislio da je tata vuče glavne poteze. I na kraju kad sve sumiram, glavne poteze je vukla majka. To je vjerojatno u svim kućama. I to možeš da poznaš i kod deca iz takvih porodica. Muško je glava, a žena je vrat. Da. Suzana? Tako je. Je to tako? Pa, znaš šta, ja sam... Meni je suđeno da budem i glava i vrat u svojoj kući i u svojoj porodici, jer sam jako dugo prosto bez muške figure. Evo, čak i sada kada sam i udata, on živi u jednoj državi, ja u drugoj. I sve važne odluke... Ima brak u roamingu. Da. To je ljubav na distanci. Da, i sve važne poteze i važne odluke donosim ja. Da. Znači, sva odgovornost je na meni. I za decu i za sve. I za decu i za sve. I za samo domaćinstvo. Ja sam žena koja voli da frižider bude pun, da bude skuvano, da bude čisto, da bude oprano, ispeglano. I još da računi budu plaćani, dobro. Da, i da se zapeva i da se dočekaju gosti. Prosto, ja smatram da sam stvarno dobar domaćin. Yes. Ali dobra domaćica. Ali vidiš ti to, izvinjam se, i tu će biti njen sadašnji gospodin, nekada je bio mladić. Ona će sve to da uradi. Mi ćemo doći i ćemo kažeti, ovo je bilo fantastično. To ti je to ta priča. Ima neko drugi koji odradi, a mi smo kao domaćini. Ali šta se dešava? Dobro, mnoga stvari i mi odradimo. Ne, gočiteljke, mi smo se kada sam računa kod će glava, one su sve odradile. Dobro, da. Svi ćete si i mi da kažete, Simo, bilo je fenomenalno. Naravno, a kad ono se Suzana crkva jedna. Moje sljedeće pitanje je da li je istina i zašto zapravo u Srbiji izumiru domaćini i sve više muškaraca je na direktorskim pozicijama? Oni su domaćini u firmi. Zašto da budu svoje porodici? Pa daj Bože da su domaćini u firmi. Pa to ću ti kažiti. Zato što su radili da budu samo domaćini u firmi, a ne i u svoje porodici, zato ne stanje ovako. Onda iz takvih porodica izlaze deca koja će da ti vode i državu, koja će biti neki novi direkt i onda imaš ovo što imamo danas. Evo, svetite se samo kako smo prošli kroz 90. godine i ta deca, dok smo se mi patili, nismo mogli da budemo pravi domaćini, većina. Oni koji su uspjeli u tom vremenu da održe porodice, da budu pravi roditelji prema svojoj deci, ta deca nešto danas znače. A ova druga generacija koja izašla iz ovih razbucanih ovako porodica iz tog vremena, zato ima ovo što nam se danas događa. Da, Voja sluša. Ja slušam pažljivo. Šta ti misliš, Voja? Zašto muškarci više vole da su na direktorskim pozicijama? Pa znaš šta, taj patrijarhat kod nas je bio i biće. Mislim, svidelo se to nekim ili ne, trajeće. Bez obzira na rodnu ravnopravnost, na pravo rodnog govora i tako dalje, koji se sad negde onako stvaruje. I imaš ljudi, malo pre Suzi reče, domaćin je u firmi, ali nije kod kuće. Da. Ali sad ne znam koliko ima i tih domaćina samih firmi. Imaš firme koja je državna, imaš i firma koja je privatna. Dobro, da. Pa možda malo je veći domaćin u privatnoj, jer je njegovo, a kad je državna, to možda i nije baš pravi domaćin. Ali što se tiče domaćina, kao domaćina onoga što ti podrazumevaš i što mi podrazumemo u kući, pa tu su se negdje stvari izmenile, kako ti kažem, da li silom prilika, da li zbog toga što smo to hteli ili ne, ali negdje izgubljeni u prostoru i vremenu, izgubile su se mnoge navike, okupljanja, druženja,
Ja ne znam porodice koje nedelje, osim nedeljom jedan put ručaju, ako i tad ručaju. Ali to je glavni, ta institucija porodičnog ručka održava porodicu. Pa zato sam i pomenuo. Naravno. U smislu... I bračnog kreveta, nemojmo to zaboraviti. I bračni krevet. I danas imamo moment kada majka kaže, svaka bi majka poželala njega za zeta, vidi kakav je, on je direktor firme. Ne kaže, on je domaćin. Zašto to tako? Pa, kako ti kažem, taj statusni simbol para. Onako svevišnja stvar koja se okreću i oni koji to znaju i koji ne znaju i koji hoće i legalno i nelegalno da zarade. A kako je bilo nekad? A si ti domaćin u svojoj kući? Pa ja jesam i nisam, odmah da ti kažem. S jedne strane jesam, vodim računa da to sve funkcioniša kako treba kao porodica. S druge strane, za nešto i ne znam i nemam ni vremena i to je prepušteno mojoj supruzi, Maji. Tako da je ona tu negde, ono više što malo pre moja drugarica Suzana reče, i ona, domaćin, čitaj ca, domaćica. Mislim, a domaćica u smislu kao gazdanica. Evo, kaj je zove domaćin? Ja donesem pare i dan se moj ženi odmah. I kažem, daj mi sledeći neku kintu, no kaže, zaradi, pa hoćeš da imaš. Dobro, kad si direktor, va. Donesi nešto u kuću, donesi nešto u kuću. Ja se potpuno osjećam i kao domaćin, i kao direktor, i kao direktorka, i kao ministarka u svojoj kući. Ali mislim da to obeležje domaćina dobrog nema veze s parama. Nema veze. Ali uopšte nema veze s parama. To te je naučio deda, otac, majka, da sve bude namireno koliko može, da se ljudi ugoste, da si ljubazan, da si srdačan. Da je čisto u kući. Da je čisto u kući. Dobro, da. To nema veze s parama, izvini, molim. A šta žene više traže, domaćine ili direktora? Pa ja bih volila jedno i drugo, ali redko se nađe. Ako može dva u jedan. Uzbiljno. Pa evo recimo, moj muž je dobar domaćin. Jeste. Dobar domaćin, zar ne? Ali i direktor. Pa i direktor u svojoj firmi, ajde neka. Mislim, kako stvari doživljavaš u privatnom životu, disciplina, red, rad, i to prenesuš na poslovni plan, to ti je to. Domaćin u roamingu. Domaćin u roamingu. Kako izgleda grčki domaćin? Pa, domaćin koji... Mogu samo da kažem za Simu moga. On je netipičan grčan. Da. Zaista je netipičan. Ja sam slušao mnogo ljudi koji su žena više... Eto ti bolje priče. Ne, ne. Pošto se mi znamo jako. Dobro. Neke sam vidio koji su se udavale tamo i odlazili. Kažem, malo ti ne su bile polurobinje. Jel to si čula, je li tako? Jel to u grčkim porodicama? Njen se ima, ja sam rekao, on je jedan, kaže, dao Bog da ima, koliko sam ti puta rekao, da ima Srba kao što je Sima njen. Ozbiljno on kaže. Takav tip. Ja sam čovjeka vidio samo jedan put na Kalimendijskoj terasi smo bili zajedno. Bila je promocija i tako dalje. E koji bi ti Srbin Keveti za jednom za svoju slavu ili tamo za Uskrs dovede, kaže, ajde nek dođe iz Grče 10 ljudi ovdje da im ja budem ovdje domaćin 7-8 dana. I tako Suzana nas četvoro kolo, petoro kolo, idemo peše dana. Da, idemo za Uskrs, jako su lepi Uskrsi. Da, zato se vi razumete i sve, zato što nije tipičan. A njen Sima voli gitaru, legne meni ispred kola, kada ću da krenem, još jednom da se otpeva Lola. Lola, Lola. Aj, mora da otpevamo Lolu i onda... Ti znaš da nisam milione. Čemo da probamo? Znaš Lolu? Ne zna, nije. Nije, nije, nije. Vanja, zna. Ajmo, Vanja. Vanja zna, Vanja sve zna. Uzeti djetetu hleb iz ruke. Uzeti djetetu hleb iz ruke. Pa nije ti dosta što imaš od mene i ljubav što dajem ja. Pa nije ti dosta što za jednog časa bez tebe ja nisam sam. Pa nije ti dosta što samo bez tebe ne mogu živjeti ja. Jedina moja, o ljubi me, pa nije ti dosta to sve. Ti znaš da nisam milione. Pa čekaj, kad je najlepše Vanja predao što je. Pa eto, ne, zašto će dnevnik sad? Evo, lupus i fabula. Pričamo o domaćinima, zašto nisam milioner. Evo, a zašto? Ne, ide s tekstom. Ti znaš da nisam milioner, da poklonim ti čitav svet. Čitav svet. Čobi, sjajni, fenomenalni. Jedan od najboljih ljudi koje sam upoznao, majke mi. Čobi je bio divan. Imao sam prilike zaista da imam razgovore s njim i privatne i one što se kažu javne, televizijske i svaka čast. Da.
Vanja, u vašim romanima, da li ima više domaćina ili direktora? Znaš šta, meni su najbolji delovi svih knjiga, a i čak najčitanije su mi knjige, sve ono što je vezano za porodicu. Kako se zove ovo trudnice? Ovo je Tata u drugom stanju. Tata u drugom stanju. Da, zašto? To je priča, pazi, pa evo da ti kaže Voja. Normalno je stanje žensko da bude u drugom stanju. Evo Voja. To je bolno da bude u drugom stanju. Dobro. Koliko se ja sećam, meni je bilo normalno. Sada ti kažem, pravi čovek koji prati svoju ženu u drugom stanju, koja je noseća, on je u drugom stanju, ne može da ide na odbojke. Drugovi ga zovu na prefanas, ne može da ide. Znači, on je promenio skroz totalno svoje življenje. A nema si ništa. Raste mu stomačnik. Kad ona kaže udara, evo i kod mene udara. Da, nije. Ona počne da diše i ti diše. Nije tačno. Suzana nije valjda ovako. Pa ipak... Ne, to je za muškarce. Kažete koje... Pazi, žene su u tom trenutku strašno osetljive, znam. Ja nisam bio u drugom stanju, samo ovo... Ali kako Vanja bira reči danas? Žene su jako osjetljive. Ne. Obožava je u feminizmu. Pazi, mogu da zamislim stvarno kako je... Ja imam troje deci. Znam kako sam pratio sa suprugom. Mogu da zamislim kako je ženi koji je u takvom stanju kad je neko ne šiša, što bih rekao naš narod. Zato u Kanadi moraš obavezno prisutuješ porođaju kao muž. Pa jes da viš kako to izgleda, brate. I padaju u nesest, bato moj. I padaju u nesest. Malo knore, pa i polivaju vodom. Onda više pomožu njemu nego njoj. Dobro, ona zna šta će. Porođe kad krene mora da se završi. Više posle cene svoje supruge. Pa zato i pravdivam to. Jesi ti prisustvovao porođaju? Nisam. Ja ne bih smeo. Ne, pa žena je koristila te epidural. Koliko za 18-19 godina. I onda samo su mi javili i ja sam bio zatečen onako. Se plašio? Pa nisam se plašio, nego nisam znao šta sad, kako sad. Dobro, da. Ali mislim, to je jedna blagodet divna. Ali istina ovo da si ti zapravo u drugom stanju? Pa znaš kako, dojeli mi što jeste. Malo je to književno gospodin Bulić opisao i napravio od sebe Stojanku Majku Knežboljku od prilike da je on propratio zajedno sa Slađom sve to te tri trudnoće i od prilike da mu čestitamo još. Evo, brati pažnju, brati pažnju. Kako, Vanja? Pa sjetite se za to leto ovo, kako se zove. Kad bata Stojanku, on drži mogu kad u glave. Kaže, meni Duce njegov dole, kaže, nisam ga ni vidio prije 10 godina. Malo te ne vodite, više je bio po redakcijama, po dugama i tako dalje. Jer ja sam neka generacija da sam mlađi od Vanje, ali sam stariji od Dušana. Ovo je najstarijeg. I onda mi je dole malo prenao te podatke, tako da to što on pravi od sebe... Poznaš materiju. Malo poznaje materiju. Što on zna bio dete, bre? Šta te dete seća? Pa čite knjigu, pa ćeš da vidim. A zašto stvarno u Srbiji izumiru domaćini, a sve više tragamo mi žene za direktorima? Pa ne znam, moraš pitaš neku ženu, ja se nešto ne osjećam. A sve više i vaš žena direktora na rukovodećim mestima, i to je istina. Pa ima ženu, da. Da, sve više. Pa i treba da bude, hvala Bogu. Pa naravno, pa to ti kažem. A ko su vama šefovi, žene ili muškarci? Pa ja imam, ne znam nijakoga imam, ja sam, čekaj se setim. Ja imam dosta žena. Muškarac ti jedna? Pa i muškarac, muškarac, žena, žena. Ne, imam više ja, imam kombinovano, ja imam sa svih strana. Pa znaš kako, ja sam imao dobru komunikaciju, zavisi od toga kakav je ko čovjek. Nije bitno rod, nego to da li taj neko, da ta neka ili taj neko zna posao, da li zna da komunicira sa ljudima, da li zna to što radi, da ti kaže i da ti ispravi u tome da li ti nešto radiš dobro ili ne. I druga stvar, da te stimuliše i da te neki put malo, osnovno rečeno, blago, figurativno, povuče za uce ako je negdje počne da srljaš. I to je nekom kome onda ti veruješ. Onome ko te samo kritikuje, ne veruješ. Onaj ko te samo hvali, ni njemu ne veruješ, jer shvataš da on taj neko priča. Malo ti je sumnjivo, znaš, posljedno. Pa malo nemoguće da je sve u redu i da ništa nije u redu. Jasno, ali evo ovo kaže, muškarci kontrolišu nečiji rad. 58,7% muškaraca to radi, a 41% žena isto kontroliš. Dakle, više je muškaraca koji kao direktori kontrolišu nečiji rad. Pa to je tako trenutna situacija. Zašto je to tako? Ja ne znam, mislim, kako ti kažem. Opet kažem ti, postoji tu pod tema, da li je to veliki sistem, mali sistem, da li je to državno, da li je to privatna firma. Ima tu mnogo, kako ti kažem, podkategorije u kojima bi možda mogli da nađemo neki zajednički imenitelj. Da li si ti mislila da kažeš da ta tvoja statistika pokazuje da žene nisu dobri rukovodioci, nisu dobri direktori? Ako ona ne kontroliše, pa šta onda radi? Pa evo sad kaže statistika, nije moja, Republički zavod za statistiku. Molim lepo to kaže. To vam neki muškarac radi. Muškarac, ne verujem ja u tom. Evo ti rodna ravnopravnost. To je bilo ne Ljuba, znam je njega. Ljuba ili Sima. Ljuba je to. Evo ti rodna ravnopravnost. Šta je neki muškarac sad? Ma da bre, gadovi se ti. Šta kao žene puštaju Suzana da grešiš? Molim? Ko je vama šef? Pa niko.
Ja sam sama sebi šef celog života. Ovo je najbolje. Jeste stvarno? Da, ja sam... Pa slobodni umetnik. Slobodan umetnik celog života. I zato je to jako teško sada kad treba da se penzionišeš. Ovi koji su radili u firmama, to se zna kako. Ali slobodni umetnici. Dobro. Mi smo ti van sveta i van zakona. To je posebna procedura. Ali to je super. Sam sebi ne možete dati otkaz nikada. Čekaj, ti moraš kupiti sve papire. Da. Ugovore o delu i tako dalje. Ja sam sebi i otac i majka. Ko je plaćao doprinose, ko nije plaćao doprinose. Aha, dobro. A kako je sa decom kad odrastaju? Ajde, sad svi imate, da kažem, već odrasle osobe, decu. Je li njima sve jasno ko u kući nosi pantalone, ko je domaćin, ko je domaćica? Jasno im je kako da im nije jasno. Jesno. Ja najčešće nosim trenerku u kući, tako da to je neutralno. Kod koga je kasa, one rade, ali opet kad prigusti mama, daj. Da. E, prema tome, onaj ko daje, taj je gazda u kući. Opa. Je li to tako? Pa mi dajemo zajednički, mislim, supruga i ja u kuću. Ali ima ono autoritet, pitaj tatu i to? Ako tata odobri? Pa nije, to je najgore ping-pong, to znaju i Suzana i Vanja. Najgore pitaj tatu, pitaj mamu. I onda dete zloupotrebi ako je dovoljno sposobno da se izmigolji. Jedna mora da bude osoba koja kaže da. Zavadi pa vlada. Da, znaš, i ovako, znaš, gore, dete onda se odbija zaista, onako loptica, ako on kaže da, ona kaže ne. Nema, nema, što je u porodici je najvažnije, ti možda pričaš koliko hoćeš. I onda odu tata i mama u spavaću sobu i onda čuju klinci kako se gađaju i tamo psuju majku i drugu. Ne, sve vaspitanje i ostalo, kako će biti u životu, sve će da vide od svojih roditelja. Pa to jeste. Odnosa oca i majke jedno prema drugome, odnos prema njihovim prijateljima, prijatelji prema njima. To ti je ono kad pričaš kako si vaspitavao decu. Šta ima da svi da ti, ako imaš normalan odnos, sve što je na silu, sve što držiš ti, sećam se svega kad god mi je neko držao predavanje, ja sam radio suprotno kad sam bio mlađi. Sve, jel? Ma uglavnom sve. Jedino sam poslušao ženu kad me prosila da kažem da. A i ona tebe prosila? Pa da. A zato se ja slađe, ja dobro slažem. Ali nije kako, kad smo već u prošloj emisiji, to smo u prošloj godini rekli da je u stvari on tražio tako ženu što je našao na svadbi. Da, ali me ona prosila. Na stolu, igrala na stolu, kaže. Svađa igrala na stolu, da. Da, kaže, i nije odabrao. Ja sam odmah rekao, jer sam vidio, nije stala ni u jedan tanjir, nije polomila čašu, zvojio se, to će biti domaćica. Vidi rad nogu u burazeru. I koliko je u braku? 46 godina, bilo 15 dana. Ma, bravo, 46 godina. Pravo da vam kažem. Svaka čast. Svi mi volimo sa njima da se družimo porodično. Jer oni se samo smeju. E, to je divno. Oni, ja ne znam kako to da objasnim. Dobro. To nema teške reči, nema teškog pogleda. Nema šta da nam objašnjavate, Suzana, sve vreme se smeju. I to je stvarno jedan brak za primer. Ali za primer. Ili su to posljednje reči Vanji Bulića. Više ona matopeja. Napiši mim od njega, veruj mi. Ja ću na Viberu, ona kao mim Vanja Bulića. Ja ne možem da vas počasti. Kad ste pričali, da, to malo pre o tom slušanju i gledanju, bez naredne. Ajde ili dođite kod nas. Ja ne znam kako su naučili ovim, kako nam naučili moje kogod prođe pored labo da opere čašu ili uradi nešto. To nije bilo naredbo davno ništa. Ok, to se pokupi iz kuće, negdje se vidi. A ne, to su bili u kući. Oni sad kad dođu na ručak, ona me to njire, opere. Ja gledam da ih ne vide ove devojčice i meni ih ispljuju ove nove. Ili da prodaju mašinu za sudove od kuće. Da. Dobro, šta je zaključak na kraju? Biti domaćin i biti direktor i naći neki miks? Ne, biti ono što si, znaš šta? Evo ga, Janosić, palačinke, slani. Šta je ovo? To su palačinke sa jabukom, cimetom. Ovo su kombinacije kao tortilja palačinke, s tim što nisu pikantne već. Da žvaćemo. Ne moramo u emisiji da žvaćemo. A kaži mi samo da li prosto metodom jedemo ili nečim. Za vašu doniti. Imaš šta piče. A ovo je da ti kaže nešto. Kaži da vi ti domaćine direktore. I jedno i drugo, pazi, ne možeš ti da glumiš direktora. Dobro. Ti si ovaj... A to se provodi. To je ličnost. Pazi, ti iz ličnosti unosiš sebe u to. I ličnost i stručnost. Da, ili to znaš da radiš ili ne znaš. Isto ti je kao u braku. Ili si... Dobro. Ili imaš ti tanjirše?
Dobro. Okej. Okej. Aj, ljudi, vikend je. E, Voj, ako ti mi smeta, među da izađemo. Vidi, jedin imaš tanje. Čekajte, ne. Kaži mi, portiklicu nemaš. Ne. On je odličan kuvar, je li tako, Suzana? Odličan. Već smo probali. Jano Sić na Instagramu, te ja znam, kažem, na internetu, Bože. Na Instagramu, Jano S Kitchen. I ovo su nam sad slatke, slane palačinke, sve za moje goste. On spreme kad je čuo da ćete vi da dođete, toliko je, jedva je čekao da vam ovo ponudi. Je li dobro? Plano je božanstveno. Odlično je. Da volimo da jedemo. Osjećam se kao direktor i kao domaćin sada. Suzanu da pitam, jeste li preko hrane osvajali vašeg Simicu? Kako kažeš? Preko hrane ste osvajali vašeg? Pa ne baš. Ne? Ne baš, ne. Kako ste iskreni, pa to je čudo jedno. Da. Dobro. Jednom sam htjela da se pokažem i pravila sam musaku od plavog patlidžana. Dobro. To ti je posao dva dana, da se razumemo. Musaku od plavog patlidžana. I? Dva dana, Jano, sve ja postrojila decu, mamu, stiže se ima na ručak, kada on otkazuje i iskrsla mu nešto na posle. To je bilo jedino što sam ja skuvala. A patlidžan? Mi smo pojeli patlidžan. Dobro. I on ga više nije probao. Nima prilike više da probao. A drugo? To je pri jednom prilike u životu. Pa naleti se na mesec svaki dan. Jednom imam prilike da odeš na mesec. I vratiš se. Mudro zboriš. A kako si iskupio? To mene zanima. Pa nije si iskupio. On je njoj napravio patlidžan. On je njoj napravio paprika svinjski tamo. Latini. Riblji. Riblji paprika. Riblji paprika. Ona rekla, da. Zašto mi dobro funkcionišemo? Ja razumem njegov posao. I sad ne pravim ja tu neku dramu. I... Tako da, a drugo, direktorski, mi smo stalno po kafanama. Jel da? Da. Jedino kad smo napili, onda nešto kao ja spremim, ali to baš Grci ne vole. Ne, ona klasa, super sa celim filetom unutra. Evo sad kad je Suzana rekla, moramo i mi da saznamo od vas, dragi moji muškarci, kako ste vi osvajali svoje žene? Pesmom, pogotovo ja sam pevao u sebi. Nisam mnogo pevao. Kako si osvojio svoju suprugu? Pa, ja sam moju ženu osvojio pojavu. Znate? Samo si se pojavio u njenom životu. Pa, kako? I ona mom, ja u njenom i to je to. Samo rekao, dobro već, ona je bila gotova. Ili nešto kvrcne, klikne, evo, on je na svadbi. Koliko je? Da nije bio na svadbi, ne bi se ženio. Tako je, tako je. Koliko je jednostavan Vojne Dejković? Vanja, kako je osvojio svoju ženu? Ne znam, ja se uvek isto ponašam. Možda ono što si ti rekla, kako kod smeješ se, smeješ se, smeješ se i vidiš u jednom gola. Ili neka ja ću, a posle neka ja ću. A posle neka ja ću, sve, tako ide. Bitno je da se smeh ne nastavi kad se skinu. To je jako bitan detalj. Dobro, mnogo mi je bilo lepo sa vama. Prosto mi je žao što... Bravo, dečko, palačinke. Ja mogu da ostavim posle. Vanja ili Suzana, koja je pesma za kraj neka? Da završimo pesmom. Da uđemo lepo u ovu julijansku... Što ja da pevam ili novu godinu? Kako? Ona devojka fenomenalna peva. Bila bi prava šteta da ne dođe. Nije tu. Ali ne može ona nam ne upamora. Devojka da ide. A šta bi ti nama odsvirao? Ili ajde Vanja ti. Ne, svirki ti imaš. Sviraj samo nešto lepo, instrumental, mi ćemo razgovarati. Šta smo ono rekli? A morate nešto za kraj. Daj gitaru, daj gitaru. A šta si htjela? Ajde, daj. A nešto si ti htjela. Ajde. Ti si htjela, teško je ljubi tajno, htjela si da pevaš teško. Ajde, ajde. Ajde nešto što ide uz palačinke. Ajde nešto što ide uz palačinke. Ljubi tajno. Ti soko. Da, malo smo stjeli. Teško je. Samo dragi, ja i ti. I dođi Lolo, i dođi Lolo, Lolo, i dođi Lolo. Šalaj dole, češće. Ona ljubaštu, u moju ljubaštu. Ovo ti prijatno vam nisu, gledam se sada, da ste mi živi i zdravi. Natalija je pogodila pesma, bolji to nego nešto. Na kraju sam morala i ja da ustane. Znate, pitaj me, se ovo čuva za sljedeću emisiju ili možemo mi da priđemo k tanjeru? Ne, ovo sve ćemo da pojedemo. Samo sam, duži sam još jedno pitanje, odnosno odgovor na pitanje. Planovi za 2022. godinu.
u kojoj smo već 15 dana. Pa slušaj, 22. meni odgovara taj broj. Brojčano mi odgovara. Zašto? Zato što sam ja rođena 22. Ja sam nešto drugo mislila 22. A? Šta sam? Ja ne znam. Bajzde želje, starije. Ne, Suzana je rekla da nje odgovara broj 22. I bit će to dobra godina. Dobro. Da. Valjda neće se... Ja ću snimit ploču. Ja ću snimit ploču. To mi kažete, to mi kažete. I imat ću koncert u Domu sindikata. Od 22. O, sestro. Već neko vreme to se zove komak dvorane. Samo ne. Za mene će uvek biti ploča i uvek će biti Dom sindikata. Odlično. Zovem odmah. Kad budete objavile ploču, dođite kod mene. A i napisat ću knjigu. Može i to. Došlo vreme. Treću po redu. Znači, jedva čekam da čujem. Da, da. Čitam sve. Od kad je napisala u knjizi da je u Split avionom otišla da bi napravila pedikir i manikir. Da, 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 za nokte. Da, da. Dobro, što sve čitam. Pa smo išli u Dubrovnik na kafu, na ručak kod Dverovića. Vanja! A ljudi to ne veruje. Nekad smo mi sedimo na fontani na Novom Beogradu, zna gde, zna Voja gde. Da, i ja znam. Kaže, ujutro, kaže, ajmo sutra u Dubrovnik na kafu. Da. I? Ujutro ideš avionom i vratiš se uveče. To jeste. Tako je bilo nekada. Ja sam na moje deci, 90. godina, pričao kako smo tako išli u petak, sedimo na fakultetu i ubacujemo naš šibicu u čašu. Studenti? Da, kada. Ajmo idemo, kažu, u Trst da obučemo peri. I kreneš, tamo spavaš negde na ovoj, na onoj... I kupiš i u ponedeljak dođeš novim farmerkama, belom majicom. Sedneš u voz i odeš. Tako smo mi radili petkom, subotom za Zagreb, pa za Zvečku ili salun da odemo. I bile su tamo žurke i mi smo odlazili zaista. Ja u salunu imala promociju ploče. Divno. Ploče. Nova ploča. 2022. Evo? Tako je. Pa znaš šta, ja se sve nadam da neće biti kao reč o ovoj... Boleština će polako da spadne, da ćemo slušati vesti što više, koliko je ljudi izlečeno, ne koliko je otišlo, koliko ih je otišlo. I nadam se polako da će početi normalno da se vratimo. Ova vest je stvarno strašna bila godina. Pazi, na početku je bilo, svi smo govorili, ovo je izmišljeno, ne znam nikoga ko je dobio koronu. Pa i dalje, mnogi govore da je izmišljeno. Sad niko ne zna nekoga ko je umro. Jeste. Vidite kako to brzo prođe, to je strašno. A to ono što živimo od varijante, nema šanse, do neće valjda. Jer stalo funkcionišemo u principu, kao ma nema šanse, onda kao pa neće valjda. Čekaj, ovaj njegov aforizam, svi ga koriste, ne znaju. Nije vreme, nije vreme, nije vreme, sve je kasno. Treba uraditi nešto na vreme, ali svuda treba. Ovo kad je pandemija, to ti je svetska stvar. Znalo ti možda uradi jedna zemlja, druga zemlja, kad ti dođe iz Afrike s one strane. Dobro, zato pozitivno se ljudima koje voliš i to je negde najbitnije da imaš tu energiju, jer, kako ti kažem... Tvoji planovi za 2022. Nemoj pozitivno, negativno moj. I najbitnije da mene ne pitate ništa, ja bi zagrizo. Evo, zagrizi, sada sam da vam kažem. Ja planiram od danas do sutra, jer ne zna se šta nosi dan i noć, ali želim da budem srećan. Sutra planiram da jedem palačinke, ali neke druge. Ovi su bile sjajne, hvala ti. Hvala tebi. Hvala tebi, hvala vama. Evo da krenem od dvoje. Hvala tebi što si jako jednostavan i znam da si došao najpre zbog mene i najpre zbog ove televizije K1. Voliš, poštoješ Željka i sve što radi Željko. Kako ne, znamo se toliko godina. Eto, od preključa ono kao što smo pričali, pošto smo još uvek mladi, jel tako? Te mladi, momak, da. Suzana, mnogo hvala na svemu ovome. Hvala tebi, hvala tebi na pozivu. Jako lepo radiš svoj posao. Hvala. Jako si se lepo prešaltala sa radija na televiziju. Hvala. Lepo se slikaš, sjajno se snalaziš, imaš šarma, imaš tu neku harizmu. Imaš Voju, brate, upomeneš ga kogod ti zašto rečenica. Da. I u stvari na pravom si mesto, ova televizija za te. Mnogo me znači. Vanja, što da kažem nego hvali. Hvala na svim ovim romanima. Ja ne znam kad vi... Kad spavate. Kad slađa kuva. Ne, hvala. Slađa kuva, Raštan, on piše roman. Ja ne pišem nikad. Svaki dan pišem 4,5 do 5 sati. Nikad više. Plus je rekao... Ali svaki dan i to ti onda je dovoljno. Lepo možda rasporediš. Ali hvala što ste stigli. Plus je rekao sinovi ili ne znam ko je. Neko je na treningu bio na utakmici pa ste jedva stigli na emisiju nešto. Ja, čuti, Jur se tamo sad igra. Moram sutra idem u mladama da ih gledam. Znaš kako ti je to ti je ćale dođi. A znaš kad imaš bliznance, najlepše, ona jedan mi priđe. Jel, ja sam bio bolji od Ognjena. Sad imaju 36 Imamo priču, samo da se odijemo. Ljudi, hvala vam mnogo što ste gledali. Ajde, vratite na palačinke malo. Ajde, Julijanski vikend na K1 završava sad, a ove moje divne goste zovem ponovo da mi dođu u emisiju. Hvala.